Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Andrija Keković nam je ponovo gost. Naravno, ima razloga zbog toga, kreativan, odgovoran, vešt i lepo prenosi znanje. Prošli put je on nas učio, a danas ćemo malo mi njemu da poboljšamo njegov performans. Andrija Keković. Andrija. Da. Prošli put si ti meni bio učitelj, Dobro. Sada ću ja biti tebi. Dogovoreno. Imam svog kolegu koji je takođe instruktor, malo će te i on učiti, malo ću ja, pa da vidimo, da pokažemo gledaocima razliku između zapadnjačkog boksa i kineskog boksa, odnosno Wing Chuna. Krenut ćemo od udaraca. Jel možeš da nam pokažeš sada iz neutralnog stava? Kako bi nas učio iz neutralnog stava? Iz neutralnog stava, evo, na primjer gard, udarac direkt, može op, može s rotacijom, može s ulaskom, eto, zadnji direkt, kroše, desni kroše, uppercut, štiti ga rame, vilicu, drugi uppercut, eto. To su neki osnovni udarci. Dobro, Nikola, šta bi ti odradio što se tiče Wing Chun direkata, kako bi ti okarakterisao to i kako bi nam predstavio u najboljem svetlu, pazi, zato što nije to baš neka sila. Da, kao što smo videli u boksu i Andrija kad je demonstrirao ubacuje rame dosta i to mu dosta povećava silu udarca, tako? Tako je. U Wing Chunu su udarci, ne koriste se ramena toliko kao u boksu, ali prenos sile isto ide sa ovim twist punchom. Bap, ili kad idemo napred, bup. Evo me. Bup. Tu sam. Hopa, hop, hop. Evo. Ono što vidimo ovdje, što možemo da vidimo iz profila, znači kad stanemo sa strane i kad izvodim bokserski, vidite koliko sam dugačak, aj staću u desni stav. Vidite koliko je duži udarac. Wing Chun direkt je bez ramena. I pošto bokser unese silu, unese rame, kuk, sve unese, Wing Chunovac mora da spusti stopalo i u tom trenutku da prenese silu i da težinu svog tijela prenese na protivnika. Da li imate vi u Wing Chunu neki kroše i to? Pa nemamo kroše, mislim, učimo ga kao udarac podlakticom. Da. Kao udarac podlakticom. Dobro, znači isto se izvodi kao kroše, samo što kao udaramo. kroše, tako je. Samo što je udarna površina podlaktice. Dobro, da li bismo mogli da vidimo kako to da spojimo sada, recimo da ti, Nikola, staneš naspram Andrije. Dobro. Levi, desni stav koji vam odgovara, znači Svejedno. koliko sam shvatio, Andrija, ti radiš jedan i drugi stav. Radim, da. Tako je, to ti pomaže dosta kod protivnika taktički. Pa da. Tako, znači... Neko se zbuni, neko ne. Tako. Zavisi. Dobro. Kako bi premostio ovu provaliju, došao do njega, udario i vratio se nazad, ali onako ležerno, spontano, skroz, da gledaoci mogu da vide i da probaju da imitiraju, da im ne bude mnogo komplikovano. Znači... Direkt, jel? Da. Tu, sa ulaskom. Dobro. I nazad. Dobro. Pa malo ležernije. Nikola, možda spustiš gard samo da ljudi vide dokle čovek dolazi? Može. Da. Hop. Tako. Dobro, kako bi ti Wing Chun direktno? Na isti način, samo hopa, evo me napred. Dobro. Sad moram razliku malo da pokažem. Nikola, stani sad ti ovde. Pošto je on odradio taj prednji direkt. Hopa, pa se vratio nazad. Ne, normalno odradiš, normalno, najnormalnije. Hopa, pa se vratiš nazad. Vidite, ja kao Wing Chunovac, kad udarim ovde, ne, ostaješ gde si. Dobro. Udarim ovde, kako ću da istrčim nazad sad? Nikako. Zato postoji ona serija direkata koja se razvija ili se ulazi u taj
sledeći odnos, taj treping. To je osnovna razlika. Gledajte sada, pošto je bokserski direkt mnogo jači, a već postoje već drilovi senzitivnosti, ja čekam sada taj, molim te, samo zadnji direkt mi daj. Školski, pogledajte, petu izbacio, izdužio ruku, kuk okrenuo, pa sad ponovo još jednom i vrati odmah. To, tako je, pa vratiš odmah. Hopa, gledajte kako bi ga pratio sad, prednji direkt u glavu. Hopa, vraćaš ruku. Evo ga taj bokserski direkt. Šta mi radi? Daje mi mogućnost da odmah uđem u kontakt u ono što meni odgovara. Pa ćemo odraditi par puta. Prednji direkt sa vraćanjem, normalno. Hopa, tu sam prišao. Još jednom. Hopa, vraćaš, najnormalnije, najležernije. Još jednom. Znači, hopa, ne, ali vrati se odmah. Dum. Aha, dobro. Hopa. Već sam prišao. Kad bi uradio zadnji direkt u glavu. Da. Bop, pa ponovo. Hopa, hop. Opet bih iskoristio priliku da mu priđem i da nastavim borbu iz treping distance. Možete, Nikola, vas dvojica da pokažete jedan i drugi da naučimo istu stvar? Može. Znači, prvo ti radiš direkt bokserski, a ti, Nikola, ovo što sam ja, posle ti, Nikola, radiš pošto danas ja tebe učim. Da, razumem. Ajmo. Hop, hop. Ćeš zadnji direkt. Hop. Još jedan. Prednji. Može. Idemo zadnji. Upijem. Dobro, možemo ti da probaš, Andrija, sad. Ajde, probaj. Sličnu priču, da mu priđeš, da uđeš u klinč gde ćeš koristiti aperkate, možda neki kroš i tako dalje. Da mu priđem u klinč i da radim izblizu. Ali ovako, ne moraš da radiš. Samo znači da mu priđeš na ovaj način. Dobro. Tako, i poklopiš mi ovu ruku isto. Aha, tu je kontrola. Ajmo još jednom, bravo. Opa, tako je. Ajmo na zadnji isto. Ajmo još jednom. Nemoj mnogo da odeš nazad sad. Probaj da amortizuješ tu koliko treba. Razumem. Da bi mi što pre ušao. Tako je, u distancu, bravo. Ajmo zadnji. Opa, tako je. Opa, bravo. I odatle možda nastaviš isto svoj boks. Da li bi to znanje mogao da preneseš nekom prijatelju svom danas, ovo saznanje? Pa naravno, sve ovo već donekle u nekoj meri postoji u boksu. Ta kontrola. Jedina stvar koja može da bude opasna, a o njoj ćemo da pričamo u drugoj epizodi. Evo samo još nešto da dodamo, kad ide ovaj direkt, na primjer, u boksu, ne prednji, na primjer, da vide gledalci. Pa imamo eskivažu, ili tako, udarac, pa još jednom, tu smo, pa, evo. Isto tako, pošto kažemo da je slično, ili tako? Da. Direkt isti taj, opa, evo me, i Wing Chun direkt taj, opa, mogu da. Videli smo šta bokser ima da kaže u vezi sa svojim arsenalom i šta jedan praktičar kineskog boksa, u ovom slučaju Nikola, ima da kaže za ovu situaciju. Da li biste sada mogli da mi pokažete kad uđete u kontakt, kad premostite tu provaliju, vaš nastavak me zanima kad uđete na tako blisku distancu. Šta bi ti, Andrija, odradio? Pa eto. Ja ću ti dam direkt. Samo polako, bez ikakve tenzije. Ajde. Ti uđi u distancu, poklopi. Op. Šta bi ja bio odavde? Neki aperkat, kroše, aperkat. To bih i ja. Ajmo još jednom na zadnji direkt isto. Može. Da, pa Op, bam. Dobro. Šta bi ti, Nikola, odradio na tu situaciju? Opa, evo, kad smo ušli u ovu priču, znači, poklopio bi ruke, spustio, udario, hopa, namestio, hopa, glavu, hopa, evo. Dobro, to je meni dovoljno. Ja bi ovako svaki dan. Dobro. Možemo, Andrija, sada da ti probaš ovo, ako si uspeo nešto da vidiš, znači da probaš da ponoviš ovo što je Nikola radio. Može. Ajde ti. Može. Ja radim direkt, uđi. Hopa, uđi. Hopa. Poklopi obe ruke. Tako je. I sad idem udarac jedan. Gde su maljići? To. Tako je. Uhvatiš me za glavu. Tako je. Može, bravo. Sviđa ti se to? Da, jako. Nikola, šta bi ti radio? Jel možeš da ponoviš ovo? Može, direkt. Opa, kad smo ušli u priču, evo me direkt. Hop. Možemo još jednom, molim te, samo da vidim, da ponovim. Opa, jedan bokserski baraž, znači hop.
Ljudi, hvala vam, uopšte niste loši. Hvala tebi. Ni ti nisi loš, da pogledamo malo. Da. Ljudi, toliko za danas, vidimo se uskoro. Živi bili. Utisak Andrija Keković, Nikola Minić, odlično. Nikola je pokazao Wing Chun, odnosno kineski boks. Andrija je pokazao naš zapadnjački boks. Danas sam osetio novu distancu koja isto postoji u boksu, taj trapping. To je najopasnija distanca, ali sada su mi Ćosa i Minić to dočarali na jedan novi nivo, meni nepoznat. Razmenili smo tehnike boksa malo i Wing Chuna. Videli smo kako to funkcioniše kada se ukrstimo, kada uporedimo veštine. Mnogo je slično i može dosta da se primeni i iskoristi to i na jedan i na drugi način, što se tiče boksa i Wing Chuna. Principi se slažu i u budućnosti to može da dobije jedan sjajan oblik. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.